Moji utisci o NLP praktišeneru su bili različiti kako je trajao put NLP-a. U početku, pošto sam psiholog po struci i idem na kognitivno-bihevioralnu psihoterapiju, u početku je bilo kao, ali ne, to ne ide tako. I onda je bilo kao, ne, ne, to mora ovako. I onda jednog trenutka, kroz neke tehnike koje smo radili, bukvalno je bilo sa trenerima kao, ok, to je za psihoterapiju, ali probaj samo ovako. I onda kad sam prvi put krenula da radim kao što oni rade, da kažemo NLP jezikom, da modelujem neke stvari koje oni rade, shvatila sam da to stvarno može da deluje. I onda je bilo kao u fazonu, dobro, ovo radi, to je super. Tako da sam shvatila da je primjena NLP-a moguća u svakom trenutku u životu i sa različitim ljudima i na različitim nivoima. A mogu da kažem da je i meni dosta u kognitivno-bihevioralnoj psihoterapiji to pomoglo, jer postoje situacije u kojima uopšte nije potrebno da se psihoterapija odvija, da može tehnikama NLP-a da se reše neke stvari. Tako da su me čak i pitali ljudi na edukaciji odakle mi te stvari, kako izvučem te stvari, kako sam to krenula, tako da sam ih dosta zainteresovala za NLP. Inače, NLP centar i ovaj praktičar kroz koji smo mi prošli, imam samo da kažem sve reči hvale, jer svi treneri su toliko bili zainteresovani za naš rad, za svaka pitanja, u svakom trenutku sve je bilo fenomenalno. Čak i situacije kada smo imali neke, da kažemo, konflikte u grupi i sve to, kasnije kada sam prorađivala te stvari sama sa sobom, shvatila sam koliko ljudi stvarno vladaju ovim zanatom i koliko žive taj NLP.